Da napravite najmekšu štrudlu sa tako tankim korama, potrebno je da spremite najprije 50 ml mlijeka i da dodate jednu malu kašikicu, ja sam ovdje koristila šećer u prahu, i pola kesice suvog kvasca, pa sada uzmite i dobro to sve ovako sa kašikom sjedinite, poklopite sa tanjirićem i ostavite da kvasac naraste. Ovdje sam spremila 120 g putera i iseckat ću ga na što sitnije kocke kako bi se on što bolje otopio na sobnoj temperaturi. Pripremila sam 350 g brašna tip 500 u koje sam dodala malo soli, vrlo malo prstohvat. Dodajem unutra 40 g šećera u prahu i omekšao puter. Ako imate domaće masti, po pravom receptu bi trebao odnos da bude 70 g putera i 50 g prave domaće masti, ali bit će dobro i ovako. Dodajemo jedno cijelo jaje u smesu, kao i kvasac koji je nadošao, i sada uzmite i samo sa rukama sve sjedinite. U početku će malo da vam se lepi za ruke, ali to nije ništa strašno i vidjet ćete kako mesite, tako će to sve lepo da se sjedini. Ovo što vam se bude zalepilo na podlogu, samo sa nožem ovako prislonite prema testu i lepo ga izradite. Zaista je veoma jednostavno i neće vam trebati više od 5 minuta da umesite ovo testo. Kada ste ga dobro umesili, malo pobrašnite podlogu i sada uzmite i izradite testo. Sada se više testo ne lepi ni za ruke, ni za podlogu. Samo dobro ovako mesite da upije svo brašno i vidjet ćete na kraju ispašće zaista izuzetno mekano. Ovo je recept za najmekše kore za štrudlu. One se zapravo zovu još i bajgle. To su one najmekše štrudle sa tankim mekanim korama koje su pune fila i mislim da će vam se jako dopasti. Imate takve da kupite, a vrlo je, da kažem, teško da napravite. Obično budu onako pune testa, a malo fila. A ja sam ljubitelj da to bude jako puno fila, a testo da bude tek da se nazire. Kada izradite ovako, podelite na dve jednake juškice i vidite, testo je izuzetno mekano, ne lepi se, recept je proveren i lako će uspjeti svima. Uzimam jedan papir za zamrzivač, odnosno kesu, i sada kada izradimo i jednu i drugu juškicu, potrebno je da ih stavimo u kesu za zamrzivač i tako odnesemo u frižider da testo stoji. Za to vrijeme spremit ćemo punjenje, odnosno fil za štrudle. U jednu posudu sipam 300 g šećera kristal i 250 ml vode, pa sad nosim da prokuva. Napravit ćemo jedan fil sa 200 g mlevenog maka i 200 g mlevenih oraha. Vi naravno možete i neko drugo punjenje po vašem ukusu. Ja jako volim kada spremam štrudle da one imaju aromu na limun, tako da ću ja cijelu jednu koru od limuna da izrendam u smesu sa makom, a u drugu smesu sa orasima cijelu jednu koru također od limuna. Vama ako je ovo puno, vi onda to samo izostavite. Sada ću sipati malo cimeta, također vam ostavljam po ukusu. Ovdje sam dodala možda jednu malu kašičicu. Sve zajedno promešajte i za to vrijeme je voda sa šećerom prokuvala, naravno uz povremeno mešanje, i sada ću da dodam u svaku posudu po 2 velike kutlače za početak, pa sve zajedno da mešam. I ova smesa treba da bude dosta gusta, zato što pravimo bajgle. Bajgle imaju tanke kore i fil nikako ne sme da se raspada, odnosno da ispada iz testa. Ostatak vode ostavite sa strane po potrebi ukoliko vam zatreba. Ja ću u fil sa makom da dodam i 2 kašike džema od višanja. Ovo možete i ne morate, sve zajedno sjedinite i kažem, smesa treba da bude ovako malo gušća. Sada ću da dobro izradim i smesu sa orasima. Dodat ću još pola kutlače vode sa šećerom i sve zajedno da pomešam.
kažem, smesa je gusta. Možete ovdje da dodate recimo i kašiku džema od kajsije, ja ga nisam ovog puta imala, ali svakako će biti ukusno i mi smo spremili naš fil. Testo je u frižideru stajalo 40 minuta, tamo dok smo spremili naš fil i još malo spremili sudove. Sada sam uzela i vrlo malo sam pobrašnila podlogu i sada uzimamo i razvijamo naše testo. Kao što sam već na početku videa rekla, ovo su u pitanju bajgle. To su štrudle koje su jako sa tankim korama i pune fila. Jako ćete ih lako razviti, ništa se ne lepi, treba da bude ovako jako tanka kora. U tome je njihova posebnost. I sada ćemo da ih isfilujemo. Za razliku od onih drugih štrudli, ovdje možete skoro do kraja da filujete, jer što više fila, to bolje. Svaku stranu ovako dobro zarolajte da ne bi slučajno fil ispao napolje. I sada ćemo da zarolamo našu štrudlu. Jako lepo miriše na limun i ja posebno zbog toga volim tako da dodam baš mnogo. I kao što vidite, zaista je jednostavno, uspeće vam sigurno. Uzimam tepsiju neke srednje veličine, stavila sam papir za pečenje ispod i ja ću sad unapred ovako već da isečem štrudlu. Možete i ne morate, pripremamo također i drugu. Ovdje sam malo više ubrzala video, ali kao što vidite, jako lako se može razviti ovo testo bez ikakvih muka. Na kraju dobijete ovako tanke kore koje nikako ne pucaju, izuzetno su mekane i ja vam predlažem da ovaj recept obavezno isprobate ako niste pravili na ovaj način, a imate da kupite ovakve vrste štrudla. Ja ih zaista najviše volim. Nafilovali smo i drugu štrudlu sa orasima i sada ćemo i nju da zarolamo na isti način. Ovo je klasičan fil, a ono što je posebno za bajgle jeste da se one recimo filuju sa kesten pireom, ali ja sam u potrazi u posljednje vrijeme za kesten pireom jer nešto ga u posljednje vrijeme baš i nema u prodavnicama, tako da nisam mogla ovog puta, ali eto vama predlažem ako niste probali, također jako ukusno. Za kraj ćemo samo da uzmemo jedno jaje i dobro da premažemo sa njim odgore. Ovo sad možete i ne morate, ali svakako će one lepo da porumene. Ja ću ovako 2 puta da potrošim svoje jaje, pa sada stavljamo na pečenje. U rirnu koja je jako dobro zagrejana na 180 stepeni, ove štrudle se peku kod mene nekakvih 25 minuta, ali vi pratite, čim ovako lepo porumene, možete odmah da isključite rirnu i da tako ostavite da se malo prohlade. Kada to uradite, malo ih pokrite i onda možete da ih sečete. Ja ih sečem ovako dosta i tople, one bi malo trebale da se prohlade, ali kao što vidite, ništa se ne raspada i pune su fila. Ono što je bitno kod ovog fila jeste da on, kažem, ne bude previše tečan, da vam ne bi ispadao. Tako da ovo je po meni zaista fantastičan recept i ja vam od srca predlažem da isprobate. Ovo je mađarski recept i već sam rekla u videu da se kod njih ovakva vrsta štrudli zove bajgli. Baš upravo iz tog razloga što su ovako tanke kore. Pored toga što su tanke, izuzetno su mekane i ovo je zaista jedan od mojih najlepših recepata, odnosno ovo je također recept moje bake, jako stari. Ne znam da li ste pravili na ovaj način, ali ako niste, ja vam svakako predlažem da isprobate jer sam sigurna da će i vama uspjeti. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!